Danas otvaram restoran u Robloxu. Imaću puno kuvara, puno konobara i hranu iz čitavog sveta. I evo nas u igri i kao što vidite, ovo je sada moj restoran. Idemo da stanemo novo. Daj mi da mi se zove restoran Šmigi 00 restoran. E pa to mi se ne sviđa, zvaće se Pileća Butkica. Iako će u restoranu imati previše hrane, zvaće se Pileća Butkica. Opa, sad možemo da biramo restoran. Pa koji ćemo restoran, ljudi moji? Ovo je dobar i ovo je dobar. Pišite mi koje biste vi izabrali. Meni se najviše sviđa ovaj brown koji vuče na brown najiskrenije, tako da idemo next. Sabiramo, odakle će valjda hrana da nam bude. Evropa, eto, iz Evrope. Ljudi dolaze, ja biram hranu. Čekajte, drugarići, malenići. Sto sa dvoje, molim vas. Evo, mladići, sedite ovde. Okej, idemo da im da... već su nam došli drugi ljudi, ja moram da pravim hranu. Ajde, vas dvoje ovamo, sedite. Ja moram da idem da kuvam, ljudi. Kako je ovo meso? Ovde mlajimo meso, okej, držimo slovo E. Oni tamo žele hranu, a ja pravim hranu drugima. Sačekajte, ljudi, polako, polako, nemam tri ruku. Ja sam u isto vreme u početku i konobar i kuvar i sve živo. Čekaj, zaparila mi se hrana. Jaj, sad oni svi čekaju hranu. Ljudi, ja ne mogu da budem oko brza, nema šance. Opet mlevemo. Mlevemo! Ovaj gulaš je gotov, jedan. Pišite ako želim da uplatim one Robluxe i da se customizujem. Pa šta, evo, svi su poručili gulaš? Brate mili, otrovaću ljude s ovom hranom. Evo, ne, prvo moramo da damo ovim ovde gulaš, jer su oni prvi došli. Ljudi, jel osjećate da nešto smrdi? Izgleda da mi se gulaš opet zapalio! Brzo, okej. Nemojte im nikako reći da je zapaljen gulaš. Uzimam ovaj gulaš i nosim ovoj anima teti ovdje. Izvoli teto, znam da ti se sviđa gulaš i da nije zapaljen. Zadnji gulaš je gotov, nosimo ovom strancu. Izvoli mališanu. Kako vam se čini gulaš? Iskreno, preukusan je. Pravit ćemo se ti nije zapaljen, aj vidimo se. Vidi, oni su ovdje pojeli, alo. Ljudi, ovo je naš. Alo, ću ovo da pokupim. Prvi novac. Imamo 364 dolara. E, mogli bismo da kupimo još neki 100 ovdje, iskreno. Ajde, stavit ćemo ga ovako ovdje. I neku stolicu, da imamo što više gostiju, ljudi. Ovako, ovo nek bude za 4. Uvidi paint mod. Ček, ako ovo je belo, aj sve će nam biti i belo i brown. Ček, je li to ta boja? Gledajte koliko dobro izgleda, ljudi. Prelepo je. Da, baš je dobro. Ovi ljudi pričaju sa mnom sa leđima, brat. Ajde, sedite ovde. Evo ga. Vidi, oni su mi tamo ostavili svoj novac. Daj, ljudi, ja ne mogu sve da... opet ljudi, ja ne mogu sve da postignem. Vidi, dvoje mališana, brat. Ne, troje. Ajde, izvolite, sedite ovde. Jako je ovo za četvoro. Čekaj, a ko će ovde da vam sedne? Evo ja, može i za mene jedan, šani se ljudi, nema da, mnogo previše hrane ima, ljudi, ja ne mogu više ovako, moram da nađem menadžera restorana. Kad idete ovdje workers, idete ovdje menadžer, možemo dodati novog menadžera, a to će biti novke. Čekaj, meni ovo treba da bude menadžer restorana. Šta mi fali? Novke, brate mili, mogu si barem da se customizuješ, na šta ličiš, brate mili? Pa ja sam se customizao, na šta ti liči? A da, zapravo, ti si ista kao uživo, što si tako buckastavala? Ajde, nema dan gubljenja, znači vidi, gle, ljudi stoje, treba im restoran za dvoje, aj požuri, idem ja u kuhinju. Brzo, novke, otići će mi mušterija zbog tebe. Pa čekaj, ja sam menadžer restorana, ali ja sam u gaćama. Mi smo ladno kompletirali prvi dan, collect reward. Dobili smo novo jelo. Ti si rekla meni da ja ne pričam sa devojkama, a ovo su ženske mušterije. Idi ti ih usluži. Okej, ako kažeš broj 1 ili 2? 2. Dobro, znači više voliš ove neke palačike. Gori hrana, novke! Gori mi hrana zbog tebe jer me ometaš. Ajde nosi taj gulaš ljudima. Ne dam se penješ po gulašu. Dame, izvolite, predivno izgledate danas. Joj, majko moje, ljudi, ovo je neverovatno, znači. Ocenite mi menadžera u komentarima, molim vas. Gledaj ribice, pa jeste ribizle moje. Dame moje, kakva vam je čorba, gulaš, hoću reći. Joj, brate rođeni, ne mogu, idem da nosim ovo ljudima, ne vredi. Inače, novke, ti si preuzeo sve moguće recepte, moraš ti da kuvaš, ja nemam recepte ovde. Ove žene su pojele. Hoćeš nešto da jedu, novke, gle ovo. Znači, bio si dobar prema njima, samo tako zbog
para. E ljudi, ja ne znam da li da dodamo ovdje još jedan, ma šta ne znam bre, dodajemo još jedan 100. Sad imamo Rovketa koji nam pomaže, tako da će biti mnogo mušterije. Vidjeli ste kako su one devojke bile zadovoljne. Iako ja nisam bila zadovoljna što priča s devojkama, ali bože moj. Ja sam se sve usmrdeo na gulaš. Nema, ti Rovket kad si došao, meni biznis mnogo bolje ide, znaš. Ko je naručio još jedan gulaš? Evo, izvolite, gospodine gulaš. Ja ću sad uzem ovo i viš sad dva papirića tu. Pa opet si pokupio sve! Pa jak bolje kuvam od tebe, svi govore. Ne, ovo ne ide više. Novke, ja ću da ti nabavim novog kuvara. Evo, dolazi novi kuvar. Šta će mi on ovdje, ja onda idem? Ne! Ima i druge muškarce u kuhinji. Aleksandra, ću da se vratiš. Naljutio sam se, izvini mi se. Gde si? Pogled budalu, molim te vrati se u restoran, propašće mi biznis, brate, a mi ćemo živjeti zajedno s tim restoranom. To mi se već sviđa. Kako ti trčiš tako brzo, objasni mi! Treba se beži od žene, uvijek se trči tako brzo. A šta ovaj radi? Alo, ti znaš što da radiš, sad gledaš taj šporet. Inače, Novke, po pravilima mog restorana moraš kuvaru da pokažeš 5 jela. Jer vidiš ovo, kad uđem ovdje ostalo je samo 3 jela, on mora gledat tebe kako spremaš da bi on spremao isto, razumeš? Dođi vamo, dodaj ti da sečeš gajbu kupusa. Oni hoće još ovu tortu! Pa ljudi, nama se biznis jako puno proširio, baš sam ponosna na sebe. A i na tebe, Novke, malo. Gledaj kako on uslužuje ljude, gazi im po glavama, po svemu. Jesi ti normalan, brate? Šta radiš? Ja od kad sam došao, ti samo ideš i gunđaš, brate. Samo... Drugi dan je tu, kolektujemo opet nagradicu i opet smo otvorili novo jelo. Mislim, dobili. E, uzet ćemo sad vodu, realno, ljudi su nam žedni u restoranu, tako da... Novke, dobili smo frižider! Vidio ovo, sad imamo frižider. Novke, nisi istrenirao kuvara. Eli, jes, evo upravo si ga istrenirao, vidiš sad je level 1. E, ali ja ne mogu da verujem kakav je Novke pravi dečko. On kuva, a ja konobar, brate, to ti je život. Ko je ovo sad naručio? Ko je ovo, šta će tebi ovo? Idi vadi šporeta, šmigo, izgoreće nam. Ne mogu ja da vadim, ako si ti stavio, ti mora da izvadiš. Au, brate, pa izgorelo je, gori sam... Šmigo, izgorelo je. Nema veze, neće to ljudi znati. Samo nosi, ajde. Ajde, evo, stigle su ti pare ovdje. Dođi, pokupi ih. To već hoću. Evo me. Pa pokupi, ajde. Pa ne da sedeš s njima, nego... Čuti, Šmigo, ova što sedi ovdje, ovo je influencerka. Vidi ovako, ja tebi dam 50 evra. Ti oceniš naš restoran kako treba. Aj, sad moram da idem da radim. Dobrodošli. Novke preuzeo svaki mogući posao. Mogu ja nešto da radim u svom restoranu? Ti si vlasnica, ti idi kući i peri noge. Okej, teleport. Evo, Novke, ja sam kod svoje kuće. Osjećam, pošto si vlasnica restorana, ti verovatno imaš i džakuzi i sve živo. A ja ću se mučim, nema bez. Da, Novke, imam prelepu kuću. Svi ovi ljudi su došli i svi hoće vodu. Samo. Vrata će prvo vodu, pa hranu, pa dezert. Jao, on nosi jednu vodu, beži da ti pomognem, ovo ne ide više ovako, evo jedna voda tebi. Brate, mili, ljudi će ostati žedni dok on svima podeli. A čekaj, ovaj ovdje je tražio česmovaču, Šmigo. Nije tražio ovu kupovnu vodu. Kako znaš? Pa evo, dere se. Ja ću staviti ovdje jedan velik tablić. Novke, VIP customer, alo! Šta je ovo, VIP? Izvinjavam se, nemamo mesta, aj čao. Šalio sam se, izvolite, ja sam inače duhovit malo, dečko. Evo, ja sam dala VIP-u, odmah daj ti njoj tamo, njenoj drugarici. Ćete vi da popijete tu vodu i da naručite nešto? Ne deri se na mušterije! Novke, svi napiju vodu, u čemu smo pogrešili? Kako se osjećate, kakva vam je voda, ljudi? E, ona je popijela vodu, čeka da popije njena drugarica, vjerojatno će jesti nešto. Pi brže, pi vodu! Nemoj da skačeš po VIP customeru, beži. Glavo, sto gle koliki sede njih dvoje. I opet piju vodu, Novke, svi piju vodu. Brate, smo mi restoran ili... Brate, WC. Ljudi, opet smo prešli jedan level, idemo ovo collect i opet novo jelo. Sad ovo jelo bira Novke, jedan ili dva. Znači, prvo ti je jelo, drugo ti je piće. Šta misliš da je bolje da imamo? Tri. Uzet ću jelo, beš. Novke, ovoj devojci nisi dao vodu, čeka vodu 5 godina. Jao, majko moje. Čekaj, ako uđeš u meni scroll... možemo da unlockujemo nova kao jela iz novih država. Novke, reci neku državu koja ti prva padne na pamet. Turkmenistan. Australija. Imamo jela iz Australije. Ne znam, pored Italije i Grčke i Rusije ti uzmeš Australiju, brate mili. Šefice. Reci.
Ovako dobar restoran, a nemate WC, nego moram da idem kući. U stvari, ići ću tamo gledati ono drvo. Op, moram u WC brzo. Novke, brate, bili stvarno si mnogo neozbiljan menadžer. Ne gledaj ovamo, popeo sam se na brdo da idem u WC. Samo da im desi, molim te. Ja te zapravo ne vidim, ne učitava čankove. E, vidim te! Opa, eto me. Evo me, dragi gosti, vratio sam se. Pa ti vodu tu da popiješ, nećeš nikad, evo života mi. Ljudi, Novki, ja smo skontrali da nam se igrica zgličovala, nažalost. I sada ako izađem i uđem iz restorana, svi će se ljudi pokikovati. Mnogo mi je žao jer nam niko neće ostaviti novac. Evo ga, ja sam restartovala i ulaze odmah novi ljudi. Ja vam kažem da se zgličovalo, baš unlucky. 100 za 3, izvolite mladići. Ona devojka je toliko pila vodu i ništa nam nije ostavila, Novke. Gde si ti uopšte, ti si pobegao od mene. Ja sam kod kuće. Pa vraći se ovamo. Nisam dobio platu, što bi se vratio? Biće, duplu platu dobijaš ako se vratiš. O, evo odmah, evo me, dobrodošli gosti. Evo ga ovde. Ova plavuša lepotica ovde. E, ajde ide u kuhinju odmah. Jao ljudi, mi smo mnogo glupi, ništa se nije zgličovalo, sad smo trebali da kliknemo na stolove, jao i Novke. Pa nisam znao da treba da pokupim, nisu me zvali. Svi oni ljudi što su malo pre pili samo vodu, sad svi žele hranu, gledajte ovo koliko naručbina imamo, ovo nije normalno. Novke, brzo u kuhinju, gledaj koliko naručbina. Kuvaj ovaj, vjerojatno se pravi gulaš opet, znači muka mi je više od gulaša. Ajde, brzo otići na mušterije. Neće, trčim već delim svima. Evo vam dolaze pice, ovaj gulaš i vaši. Jao, još ova dva jela su nam samo ostala. Pukulom smo ceo restoran uslužili jako brzo. Ali inače, Novke, kasnije možemo imati i puno kuvara. Zna, sljedeći nam košta $500, brate. Ja ne znam, gdje te pare da nađe kad imamo samo $25. E, evo su prve pare. Novke, ovi hoće da jedu još nešto, znaš. O, jel vam se svidjelo sve? Sve bilo u redu. Okej, samo je... A, hoćete još? Ne, brate, ovi ljudi mnogo jedu, niko mi ne ostavlja pare, brate mili. E, došli su novi ljudi, alo. I to puno novih ljudi. Sedi to ovdje, alo. Čekaj, Novke, bre, da dodam ovdje bre stolice da dolaze više ljudi, brate. Opa. Vidi ovo, sada imamo 100 čak za 6 osoba. Opet novi dan. I šta smo dobili? Opet novo jelo. Uzat ćemo ove kobasice, Australijanski, oh my. Kobasice iz Australije sa barbecue sosem. Opa, Novke, dobili smo neko novo jelo. To je inače moje omiljeno jelo. A pišite mi koje je vaše omiljeno jelo. Ove kobasice izgledaju predobro. Kome ih nosim? Da li da ih pojedem sam ovdje? Novke! Kako uvek me čuje ona, brate? Dobro, neću da jedem ništa. Meni ništa. Radim u restoranu, gladan sam kao ker. Da pitam ja samo, ko je promenio stolice u bele? Ja? A sam ja ovdje menadžer, se ja ovdje valjda nešto pitam. Pa aj probat ćemo kako žuto izgleda. Kako ti se ovo čini? Ne. Ajde onda crveno. Kako ti se ovo čini? Ne, meni. Pa šta ne, koju boju? Plava moja omiljena boja, bukvalno. Kako ti se ovo čini? Odvratno, ne sviđa mi se, menje, ne sviđa mi se. Brate, molim te, to mi je omiljena boja, ne budi dosadan. E, mislim da je ovako dobro. E, ovo je odlično. Ali tako je i bilo! Možda jeste, ali dobro je. E, stvarno si nedokazan, brat. Ajde, mrš. Čekaj, otvorila sam novi level. Evo, sad smo dobili novi slatkiš koji se zove Lamington. Jao, kako to volim da jedem. Šta je to? Evo je vip. Šmigo vip. Vodu hoće. Žena hoće vodu. Ma samo dijeli te vode, nemoj mnogo da pitaš. Zašto ja moram da nosim sve, Šmigo? Dovedi nekoga da i on nosi. Brate, mnogo izvoljevaš više. Hoćeš, brate, više hrane, više usluge, ne razumem. Pa jel ti hoćeš da ti napreduje restoran? Jesam ja ovdje menadžer ili ti? Dobro, brate, stvarno više... Evo, kupila sam konobara, da ga vidim gdje je. Evo ga, konobar, on se već sponao. Pa beži sad, ne moraš ti da ih služiš, da vidim. Opa, čekaj, ja ću ove da uslužim da pomognem konobaru. A čekaj, ti njemu moraš da objasniš, konobar, tebi treba lekcija. Gledaj kako konobar radi bolje od mene. Ljudi, ja mislim da je konačno došlo vrijeme da zatvorimo restoran jer radimo 7 dana za redom bez prestanka. Šmigo, restoran je pun, šta ćemo s ovim ljudima? A, brate... Ti si odlična šefica.